Ćao svima ljudi i dobrodošli u još jedan vlog. Ovo nedeljni vlog, odnosno weekly vlog. Prošle nedelje ste bili toliko zadovoljni, toliko srećni, toliko ste bili u fazonu svi snima još, molim te. Ja sam u fazonu, naravno, zašto da ne. Nosim flash da ubacim video trenutno ponedeljak 12 sati, to jest prošlo malo 12. Idem da ubacim video za danas, montirala sam ga danas pre podne, nisam stigla u vikend, je baš bio haotičan sa Aurorom, tako da nisam stigla da uradim ništa, pa rekao, ajde sad ću da ga izeditujem, to je to sam uradila, radila sam celo pre podne. U pozadini se čuje gradski saobraćaj, pošto nažalost živim u prometnoj ulici, i čuje se aspirator, pošto trenutno kuvam pasulj za ručak, sad ću da vam demonstriram kako to izgleda. Naravno, mnogo ćemo izgledati kako budem završila. Ok, zadimila sam se kamera. Ljudi, ista meta, drugo rastojanje. Aurora je spavala 2 sata, sad se probudila. Ja se dalje izvinjavam da smo izgledali, nigde nismo danas išla, odnosno išla smo do prodavnice da stvar bude veoma zabrinjavajuća, pošto sam ovako išla. Završila sam pasulj, tu moram da vam snimim, potpuno sam zaboravila na taj deo. Sa mnom je Nancy, koja pitaće moj da li želi da se snima. Ćao. Nancy je zvijezda emisije Braka na neviđeno. Šalim se, šalim se. Nancy je pre svega zvezda mojih videa, a onda Braka na neviđeno, znači preuzimam sve zasluge za svu medijsku pažnju. Uglavnom, izašao je ovaj video danas, na vrijeme, sve je okej. Jedino što moram da vam kažem jeste da mi je YouTube ugasio komentare, što mi je, mislim, s jedne strane očekivano, zato što se pojavljuje maloletno lice i oni to rade prosto da bi zaštitili to isto maloletno lice koje se pojavljuje na nečem kanalu, u ovom slučaju je to Aurora. Tako da ništa, jele smo, sve to u redu, sad pijemo kafu, skuvala sam nam kafu kao što možete vidjeti, to je to, ništa specijalno se ne dešava. Love is in the air. Što se tiče pasulja, ja se izvinjam, zaboravila sam da, mada tu nemam mnogo nešto pretjerano što da se demonstrira, najobičniji pasulj koji sam kuvala sa nekom dimljenim, to jest dimljenim kobasicama, šerp prljava zato što, razumete, pojeli smo kao, bilo je bukvalno do vrha. Tako da, pohvalile su me Aurora i Nancy, valjda to nešto znači, ne znam. Ajde, uzmi mikrofon i otpevaj, Nancy. Sine, epa, ajde, sine, opa, tapšite. Tapši, Nancy, zauzete su mi ruke. Ne, sine. Opući lijepu muziku ovoge. Zato veća je ovo puta. Si se naspavala? Da. Naravno. Proma. Aurora kraljica igrališta, bukvalno. Mislim da će mi sad ljudi definitivno verovati kad kažem da si ti uvijek 100 puta lepša od mene. Ono le očima, žao mi je što to niste vidjeli. Tiše, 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 tiš. Bogu dragom, kiša je prestala, tako da smo izašle napolje u ovu kao igronicu. Tu unutra nije padala kiša, pa može da se igra. Pa evo, možeš ovdje da sedneš. Dobro. Dobro, što mogu gleda ljude. Dobro. Sve tu, kao gobođa. Kao gospođa. Ide mama da sedne da pije kafu, ti si igrao, važi? Da. Može? Bac pet. Mogu puć, pućam se do džetoči. Nemoj na tobogan, zato što je tobogan mokar, ovo sve ostalo možeš. Mogu tu palim iz ovoga. A zašto bi pala? Pa tu si se spuštala 100 puta. Možeš iza na ove merdevine. Idi me. Češ da mašaš tamo, Aurora? Pošalje boljevac. Ja izvam kao se. Evo ljudi, 2.15 je, upravo sam ušla u kuću. Izvinite što sam. Aurora je zaspala u kolima, tako da sam je samo prenula i ništa. Da se dogovorimo nešto, da se dogovorimo. Kad vidiš baku, ti je zagrli i kaži srećan rođendan.
Da čujem kako kažeš. Čanja rođendan! Tako je, ajde ući. Kuć, kuć! Juhu! Gdje je moja duša, draga? Gdje srce? Srećan rođendan! Drago, ljubav moja, život moj. Jesmo te iznenadili? Da, pa jesmo mi podelile rođendan. Srećan rođendan. Jel ti i ja delimo moj rođendan na pola? Da. Pola mog rođendana tebi, pola meni. Evo ti poklon. Izvoli poklon. Aurora cijel dan biće da je njoj rođendan. Da. Hajde, pocepaj papir. Jaoj, da vidiš moj rođendan. Jaoj, šta je to, ljubavi moj? Izvoli. Znači... Ja gledu. Hoćeš da pokažeš ovdje šta si dobila? I plastiku. Ovdje njima. Bravo, koja je recenzija, svaka čast. Bravo, ljubavi. Evo ti plastiku. To je manje Ljudi, ja moram vama da pokažem sushi koji je moja mama pravila uoči rođendana, tačnije juče, sa svojim drugaricama. Jel ti ovo prvi put da praviš sushi? Ne. Nije? Ne. Ok, toliko poznam svoju majku. No nebitno, ovo toliko dobro izgleda i evo prolećnih rolnica, njih je napravila sada. Znači, ove sushi izgleda božanstveno, imamo soja sos, imamo teriyaki sos i mislim da će ovo biti brutalno. Jedva čekam da probam. Originale, molim vas, oriđiđi, kineski štapići za koje... Čekaj, kako se ovo koristi? Uzeh ovu sa lososom. Joj. A proleće rolnice obožavam, tako da dobro su. Ljubavi, hoćeš da ideš kući ili da ostaneš kod bake? Uvijem bake. Kako? Evo ljudi, ja samo da vam se javim, bukvalno sam ušla u kuću, trenutno je 23 sata, odnosno 11 sati uveče. Iskreno da vam kažem, idem da se umijem, da se istuširam, pardon, i umijem, o istom trošku. Da obučem pidžamu, idem odmah da ležem. Aurora je ostala kod moje mame pošto je insistirala. To uopšte nije bio prvobitni plan, da vam kažem pravo. Ali eto, pošto je insistirala, rekao, ajde, nema veze, moja mama svakako mora da dolazi preko sutra ujutru za Beograd, tako da neka bude sutra kod nje, pa ćemo se preko sutra družiti sve tri ponovo. Ali dobro, nema veze, uglavnom, eto, nam se uživali u ovom... Šta? Nije kraj vloga, Emilija, nije kraj vloga. U današnjem danu, htio bih reći. Ljubim vas, pa se vidimo sutra. Imam neki osjećaj da samo ja, kada sam kod kuće, izgledam kao shit. Evo ljudi dragi, i dalje je sreda. Ja sam se nagutala brufenom. Naravno, to je samo trenutna pomoć i ići ću kod ubara, ništa ne brinite. Odlučila sam malo da se sredim. Mislim, nemam za koga, nemam za koju priliku. Cijel dan sam danas kod kuće i to sama. Kosa mi je čista, pa rekao, ajde da iskoristim priliku da je malo sredim. Sutra idem na otvaranje, sad ne znam koji od vas bio u Zemunu i koji je posjetio kafeteriju Gardoš. To je jedan od naših najpoznatijih kafića i najlepših kafića, pogotovo što se tiče Instagrama i tako dalje, jer je vrlo slikabilan prostor. Otvaraju drugi sprat, tako da su me pozvali na otvaranje, svečano otvaranje istog, što će se održati sutra. Tako da, s obzirom da će meni sutra doći Aurora, ja sam odlučila evo sad da iskoristim priliku te neke osnovne pripreme da završim tipa kose. Naravno da ću verovatno morati da odradim neki touch up, odnosno da popravim neki deo, s obzirom da ću se peglati sutra. Ali ja to kao prva pomoć, reko, ajde da ispeglam sada i onako nemam šta pametnije da radim. Zub me ubijao ceo dan, tako da, eto, kao, više me ne boli trenutno, tako da sam odlučila da iskoristim priliku da se malo sredim. Koža mi se u jednom momentu jako, jako iščistila. Digresija. Ali sada se nešto opet poremetila, odnosno izašla su mi ovdje par bubuljice, do duše sad sam u PMS-u, tako da nije ni čudo. Nego želela sam da pričam na temu zubobolje koju imam. Još od trudnoće koja datira od 2017. godine, imam ogroman problem sa zubima. Meni je Aurora očigledno uzela dosta kalcijuma, zato što evo i tri godine kasnije se i dalje borim sa opadanjem kose, sa zubima, non stop se kvare, non stop se lome, znači stvarno imam ozbiljan problem. Tako da, bukvalno mislim da u posljednjih tri godine bukvalno više vremena provodim kod zubara nego kod kuće, kod kozmetičara ili bilo gde drugde. Tako da, moja zubarka se zove Sara Brašnjević. Ona je radila u dentistry ordinaciji na Vračaru, u koju sam ja išla posljednje tri godine. I sada je promijenila, s obzirom da je dentistry ordinacija zatvorena, ona se prebacila u drugu ordinaciju, koju ću vam pisati ovdje kako se zove, pošto nisam zapamtila, jer sam bukvalno malo prekomunicirala sa njom.
Ali se isto nalazi na Vrčaru, što mi je jako bitno da nije sad neka, ne znam, nija drastična promjena lokacije. Ja stvarno volim da idem kod nje. Zahvaljujući njoj meni je nestao svaki mogući strah od zubara. Tako da vam toplo preporučujem Saru. Stvarno je divna. Šta sam još da vam kažem? Da, htjela sam da pričam samo na temu ove moje redovnosti kada su videi u pitanju. Ja negde, sad ovo što ću podeliti s vama je možda malo intimno i možda nije ni čudo što neki youtuberi ne pričaju na ovu temu, a radi se o pregledima. A samim tim i zaradi. Ja moram da priznam da ja nikada u životu, nikada za više 6 godina koliko snimam, nikada nisam imala manje pregleda na videima u odnosu na to koliko imam sada. Znači prosto ja više možda nisam sigurna šta da radim. Moram da priznam da me to sve mnogo, mnogo demotiviše i nisam sigurna šta da mislim. Ja mnogo sebe uložem u ovaj posao i zaista ovo izbacivanje dva videa nedeljno koje vama deluje kao ja sam jurio, neki youtuber izbacuju po 5 videa, to je apsolutno tačno. I ja prosto ne želim da se poredim sa drugima, niti želim da me vi poredite sa drugima, mislim da to nije fair. Svako od nas je različita osoba, različita ličnost, različite karakterne osobine, različit način života pre svega. Tako da, ja kao ja, Emilija Miljubić, meni je jako teško da budem redovna. I jako mi je teško da stignem da izbacim ta dva videa nedeljno. I za mene je to prosto veliko ulaganje i veliko odricanje. I prosto kada vidim da to moje ulaganje i odricanje nema nekog efekta, da ja od toga nemam neku dovoljnu zaradu kako sam ja zamislila i kako sam pre svega imala, ja se prosto demorališem i ne znam šta da radim. To sam želala da vam kažem, zato što ako u jednom momentu, u narednom periodu budem prosto odlučila da ne želim više da izbacujem dva videa nedeljno, nego prosto želim da se prebacim na jedan, eto, želim da znate da je ovo razlog. I evo, opodrela sam kosu, bukvalno totalno druga osoba. Odok da stavim ovaj serum, koji je po mojom mišljenju najbolji. I odok da stavim ovaj suvog šampona. I to je to. Kažem, vjerojatno će se, kad budem spavala večeras, malo poremetiti kosa, pa ću morati sutra da doradim, ali većinski je to to bolje od onoga od čega smo počeli. Tako da, eto, to je to. Vidimo se malo kasnije ili se vidimo sutra, s obzirom da ću ostatak dana presedeti u kući. Evo ljudi, samo da vam pokažem našminkala sam se i prepeglala, pošto mi je kosa bila užasna kad sam ustala. Čuje se aspirator zato što kuvam ručak, mama i Aurora treba stignu svakog momenta, tako da želim da im ostavim ručak prosto, da ne mora mama da se cima oko toga, da Aurora ima da jede, tako da... počela sam se svojim. Vidimo se direktno na eventu. Ljudi, stigli smo u kafeteriju u Gar, došlo na zvanično otvaranje drugog sprata. Sad ću malo da vam snimim interijer, neću da preterujem zato što prosto neću da snimam ljude koji možda ne žele da budu na YouTube-u, pa mogu da me tuže za autorska prava, što mi sva ne treba. Zatvorila sam se u WC da mi ne bi lupio autorska prava na muziku, a moram da vam pokažem prelepo, ljudi, prelepo, toliko slikavimo mesto. Svi koji dolazite u zemlju koji niste odavde, dođite ovdje da se slikate.
kamera. I evo, ja sam završila u kafeteriji. Želim još jednom da se zahvalim ljudima koji su me pozvali, odnosno vlasniku. Bilo je jako lepo i zaista sve vas pozivam da dođete da obiđete novi prostor, zato što je prelep i da. E da, htjela bih da kažem da sam bila sa Veljom. On je zaista bio primoran, ja moram to da kažem. Bukvalno je lik bio primoran, zato što nijedna moja drugarica, hvala drugarice koje gledate ovo, nijedna drugarica nije tada da je sam, tako da hvala vam svima. Čekaj, ja tih prvo drugarica, to je par. Ne, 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 nego je Velja bolje drug od svih drugarica, to je poenta. Da, jesu. Evo ljudi, ja sam došla na Gardoš, odnosno mi, Velja opet pod prisilom. Ne, to je jako blizu kafeterije Gardoš, kao što samo ime kaže. Tako da smo došli do Kule. Iskreno, bila sam ovdje 100 puta u životu, posljednji put, verovatno pre 2 nedelje. Ali sam shvatila da nemam ništa za vlog, šalim se, nisam zbog toga došla, rekao da vam pokažem lepote Zemuna ko nije bio. Već sam snimila kraj ovog videa, ali žela sam samo da vam pokažem šta sam danas imala na licu, s obzirom da nisam imala puder, već moju omiljenu BB kremu La Roche u nijansi medium. Tako da, odlične, topla preporuka svima. Ljudi, četvrtak uveče, trenutno je 12:05. Tako da ništa, želim da završimo vlog ovdje. Sutra imam mnogo, mnogo obaveza. Obično bih vam snimala i petak prije podne pa onda editovala, ali u ovom slučaju stvarno znam da neću stići jer imam zubara sutra u 12, tako da prosto moram da izeditujem vlog, da ga stavim na YouTube prije toga i da ga stavim da su 17 časova sam objavi. Tako da, eto, ovo je kraj još jednog nedeljnog vloga. Zaista, sa srca nam ste uživali i ljubimo vas puno, pa se vidimo u ponedeljak.